I ćao svima, dobrodošli u naš novi video. Ponova, nastavlja. Da. Ovo, kao što vidite, opet nema Zije. Nema Zije. Jer... kao što vidite, opet smo isto obučeni. Isto smo, da. I snijemo posle minut i po. Da. Da, prošlo je dva minuta kad smo snijeli prošli video. I danas, mislim, za ovaj drugi video, snimamo... Moje i Jelenino mišljenje o seriji Pretty Little Liars. Kao što znate, da, Jelena je okačila sliku da vi pišete pitanja vezane za tu seriju i onda ćemo mi da vam odgovaramo šta mi mislimo. Anđela će nam čitati tu ta pitanja jer još nije pročitala. Aha, pročitala. Da, pročitala, pročitala, nije odgledala seriju. Ja sam je danas natjerala, znači kad smo išli danas sa Iđio kod Nenada, ovaj, ona je u autobusu odgledala pola prve epizode. A dok se budemo vraćali likovi... Da, dok nas neki likovi nisu tamo ovaj... Pozdrav za te likove. Da. Pozdrav za to što sam još čekao pola sata. Kako nisu iz Indije, sišli su u Indiju, znači nadalo se iz Indije. Pa možda su iz Beograda pa su došli u Indiju kao mi. Zašto gledate tu seriju? To je znam, to je Nađa postavila. Ko će prvi, Nađa. Ćao, darling. Vidiš da nosim, evo obećam. Zato što je to najbolja serija na svijetu. Ćao, Nađa, poji. Nađa, gledat ćeš ovu seriju, znači ima da te nateram milom ili silom. I stvarno, ne znam što te opuštaš. Šta mislite ko je A? Šta mislim, ko je Uber A ili AD, ovo nova? Da, pa onda novo, šta da kažem, šta da kažem ko je A kad znam ko je A? Da, ali AD, ajde da gledamo kao tako. AD. Ajde, ne, ne, ti prvo. Svi misle uglavnom da je Mary Drake, ali ja mislim da nije Mary Drake. Ja mislim da je ona, jeste malo ono, ona... Ona? Nije, zla je ona, jeste ona... A njoj je cilj samo da vrati ono sve što kaže. Da, ali nije ona toliko zla, nije ona baš ono da hoće... Nema ona ništa protiv devojaka, kao prvo. Da. Realno. Ja mislim, ne znam, ja mislim da je A neko ko se uopšte sad nije pojavio ili je... Da, meni se sviđa ona ideja da je Vren, A. Da, da, to sam ja mislio Vren, ili mislim da je Moana. Ne, meni je Moana jako dobra i ja ću to Hane i ona... Još Moana dobra, ali opet ja ne verujem Moani, zato što kad je Moana bila u Redleyu, na Fargo je se potpisao Dr. Rollins. Ali ja hoću da Hane i Moana opet budu najbolje drugarice, nije u redu. Ne, ja bi da Hane i Kayle budu zajedno, to je to. Pa to naravno, mislim, to ko ne želi to, ali ja hoću, ja volim njih kao najbolje drugarice. I really want you. Ko vam je najlepši glumac, ko vam je najlepša glumica? Ashley Benson i Taylor Blackburn. Naravno, da. Kayle i Hana. I Keegan Allen. Mislim, svi glumci su. Šta? Kad izlazi nova epizoda. Sledeći utorak. Da, drugog avgusta. O čemu se radi u seriji, da li je strašno? Veoma strašno. Ti, pa ne moramo da, ljudi stvarno da li ne znam šta se radi. Radi se u grupi 5 devojaka i jedna od njih nestane i eto tako, o čemu se radi. I 4 devojke počinju da primaju poruke, strašne poruke od nekoga ko se potpisuje sa A. One prvo misle da je to njihova drugarica Alison. Pošto je sve tajne, te koje je Alison znala. Da, ali pošto shvate ubrzo da je Alison mrtva, barem mislim da je mrtva, onda shvate da ih neko proganja. Tako je. I onda sve do kraja 6. sezone ne znaju ko ih proganja. Tako je. Ali misle da znaju, ne znaju. Misle, mislim sazna se posle druge sezone ko je. Ko ih je prvo proganja. Ali tek u 6. sezoni 10. epizodi se razotkriva ko je to. Ko je stvarno njih proganja. Tako je. Koliko serija ima sezona? I na kom sajtu gledate? Online bioskop. Ja online bioskop. Ja gledam na serijalu jer izlazi stvarno, kad treba, a ove nove epizode, 7. sezone, to gledam da nađem. Da, i ja samo ukucam u 3 ujutru, znači mi izađe i tako traži. A ima odmah sutradan, izađe na put locker na sajt. Ko mi je omljeni par serijem? Caleb. Caleb Forever. I Emison. Ćao, Jovana. Hana i Caleb. Sa kim je sve bila Hana? A? Mogu ja? Ajde, prvo ja pa ti. Ajde, uđi sad u nju i gledaj direkt šta ti je sve napisala. Jel ti napisala? Samo nemoj da mi vidimo. Pa ne znam. Znači, prvo, Sean, tako je. To je prvi dečko, pa je bio Caleb, da. Pa je bio Travis, pa je bio, ima onu aferu sa, mislim, ali nije, nema... Poljubila se sa Holbrookom. Da, znam, ali nije bila, dobro, ajde, ovo, sve koga je poljubila se? U stvari, ne, ko, ne znam kako da ovo objasnim sad, dobro. Holbrook onda imamo ovog isto, mogu da pomenem Mike'a, zato što znaš da su imali aferu. Da, ali to nisu nikad pokazali da su bili ovako, nego mu se samo sviđalo. Da, uglavnom, ali ne, znaš da ima Jordan. Ono, Jordan naravno, Jordan, i preskočila sam, da li sam nekog preskočila, Lukas ju je poljubio, Lukas je bio zaljubljen u nju i poljubio je jednom u čelo. On je poljubio, u čelo. Da, zato je jako smešno. Jo,
Pa, ti što ti kažeš? Ja šta kažem? Sean, Caleb, pa isto se, Sean, Caleb, Travis, Colbrook. Dobro, ima samo dva odgovora. Sean i Caleb. Da. Pa da, da, ovaj bre. I Jordan. I Jordan. E pa ti si zaboravila Seana koja si pisala, uglavnom. Da. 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 Mislim, sa njima trojicom je jedino bila. Bila. I sa Travisom je bila. I sa Travisom je bila. Znači imala je četiri dečka s koje je baš bila onako. A sa više njih sam... Najbolja sezona, peta sezona. Meni je druga polovina pete i prva polovina šeste. Da, da, ali meni je onda cela peta i cela, i cela šesta, ako ćemo realno. Zato što kako, brate, da i... I jako volim četvrtu sezonu, da, ali u Ravenswoodu se. Da, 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 u Ravenswoodu, ali ja volim početak pete sezone kad se Alison vraća. Ne, to je početak četvrte sezone. Ne, to je kad se Alison vraća u gradu. Ono kad je mama ubijena, da, te epizode druge. Koliko puta Emily bila u vezi sa devojkom? Mogu ja. Ajde, idemo ovako redom. Ajmo redom. Maja. U stvari ne, prvo Alison. Dobro, ako računamo praštost, Alison. Alison, Maja. Paige. Paige, naravno, Paige. Onda Sabrina. I sa Samara. Čekaj, Samara. Samara. Samara, to je ona plavuša. Onda ima ona... kuharica, ona što... Talija. Talija, jeste ona što su radile zajedno, što je da, udata. Da, posle Talija. Onda je... Onda se pomirila sa Paige. Ne, nije se nikad više pomirila sa Paige, to je peta sezona. Da, Paige je otišla u Paige Kaliforniju. Paige je otišla, nikad se nije vratila više. Posle toga... Osim sad, što se vraća u sedmoj sezoni kad ne treba da se vrati. Da, valjda se neće... Sara Harvey. Sara Harvey. Kako da zaboravimo nju. I, ja nisam otim. Emerson forever! Ne, sad si mi rekao nekog, onda smo preskočili. I Sabrina. Pa da, sad sam rekao Sabrina. One su trenutno zajedno. Omiljeni zlikovac. Ja sam voljela, mislim ja volim Monu, ali ne volim je kao zlikovca, nego volim je kao dobro. Omiljeni zlikovac, kom je od svih njih tu bio omiljeni zlikovac? Znaš kome je najviše nervirao i koga najviše mrzi? Saru Harvey. Ne, Gildena. A za Saru Harrison znao da nešto ne valja od početka. Saru Harrison tako mrzela. Ali omiljeni zlikovac... Zato što je... Znaš ko bi mogao, na primjer, da mi bude omiljeni zlikovac? Bio je jedno vreme dobar, ali je posle postao ono Lukas. Pa posle postao nenormalno. Mislim, nije zlikovac. Lukas nikad nije bio zlikovac. Mislim, jedino što se družio sa Monom, kada nije trebalo. I Melisom. Ajde, uglavnom, znači omiljeni zlikovac nek bude da mi je... Omiljeni zlikovac nek bude da mi je Geret. Zato što je bio zlikovac, ali ovako na kraju je ispao dobar. Da. Mislim, eto. On. Ali Jenna i oni nikad uživaju. Ne, za Jennu se nekad sažalim, ali kad nikad uradi nešto i uvijek tako ne. Ne, sažalim se nikad. Uvijek će mi u sećanju ostati kada je platila Caleba da tamo špionira Han. Aha. I ona scena kad Hana dolazi njoj i kad je lupiša Marčinu. Da, i onda je... No. I onaj padu naočar, onaj doda naočar i kaže ovo je, ovo je Hana, u slučaju da nisi znala. Da. Kaka boginja, ja ne mogu. I ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šerujte. I subscribeujte se na naš kanal. Koji nije naš, tako je. Moja je i Anastazi. I opet nam zvijene doste. Tako je, a nemoj da nas guraš. I ovo je sad naš. Tako je, ne radi, čao. To je samo da se oprosti sa vam. Oj, imaš gleda. Pogledaj u opisu, pogledaj u opisu. On je meni ovu sliku juče poslao. Ja sam... Ne znam.